Od uvek me nervirala sadnja krompira u zemlji. Iskopaš tunel, ubaciš krompir, nakon toga ga zagrćeš, nekoliko puta okopavaš i onda kad treba da ga izvadiš u avgustu, zapeče zemlja, treba ti nekoliko alata da bušiš ispod zemlje kako bi izvadio krompir. Zapravo uzgoj krompira uopšte ne treba bude tako komplikovan. Ja ga uzgajam na 4 načina u no-dig sistemu. Posadiš, zagrćeš travom i izvadiš bukvalno čist krompir. Sve ovo pred vama je rano prolećna zona i nadam se da ću danas konačno da završim sadnju. Njoj se pridružuje kasno prolećna zona, u pitanju je sadnja krompira. Tako da ću vam pokazati sadnju krompira na ovakvoj gredici, sadnju krompira na najjednostavniji način, u permamodelima i na travi, odnosno ledini. Prvi način sadnje krompira koji ću vam pokazati je sadnja krompira na ledini. Bukvalno na ovakvoj ledini koja nije pokošena. To imate svi. Za to vam je potrebno da imate naklijali krompir, zatim piljevinu, može i bez piljevine, a može i strugotina, i kompost. Kompost ćemo uzeti zajedno iz jedne stare trešnje za koju je povezana jako lepa priča. Uzgajam 6 sorti krompira i danas ću posaditi 3. Ovdje ćete samo da porežete krompir na ledini i to na razmak od 25 cm. Jednostavno, samo ređate krompir. I vaš prvi korak je gotov. Ovo je stara trešnja koju sam spomenula, koju je nevreme oborilo, stara je više od 100 godina, hranila je mnogo generacija, a želim da vidite koliko joj je samo debelo kalem mesto i ona je nastavila da živi. Ovo iznad su mlade trešnje, to su njene plemke. Ali ono kako će dalje nastaviti da živi jeste putem komposta koji ću ugraditi u moju baštu. Na ovaj način ova trešnja i neće biti zaboravljena. Sada imam sve što mi treba, kompost, piljevinu, krompir i ledinu. Sada oko svakog krompira stavljate malo komposta, šaku piljevine. I ovo je sada spremno za pokrivanje. I sada ćemo preko ovoga da stavimo 10 cm sena, samo 10 cm. Rastresito, očekujte da se naravno pojavi trava, a tu travu čupate, nadograđujete i samo ćete dodavati travu ili seno kako ovaj krompir bude rastao. Nemojte da stavite debeli sloj, zato što je jako važno da klica probije. I ovdje smo završili sadnju, idemo dalje. Većina baštovana ovakvo stanje na gredicama ili na prošlogodišnjim permamodelima definiše kao veliku katastrofu. Hajde da vam pokažem kako ćete ovo iskoristiti za sadnju krompira. Ujedno to nas dovodi do drugog načina sadnje krompira koji je vrlo efikasan, gde učimo resurse. I upravo ćemo kao drugi način da posadimo krompir na tu gredicu koju je prerasla trava. Na konsultacijama mi stalno prikazujete jedno očajno stanje jer je vaš permamodel prekrila trava, mrtva kopriva, mišjakinja, ima nešto malo pirike i maslačka. Zapravo to su resursi. Zato je drugi način sadnja krompira na resursima ili hajde da vašu frustraciju preokrenemo upravo u vašu korist. Dobra kosa je najvrednija u ovakvoj bašti. Za početak da vidimo o kakvim se resursima ovdje radi. Ovdje imamo mrtvu koprivu, piriku, maslačak i mišjakinju. Svi vi koji ste u učionici, na današnji dan imamo 710 učenika, imate pristup i čitaonici. Tu se nalazi zbirka tabela i u tim tabelama nalaze se resursi. Sve biljke u vašem okruženju imaju dominantan mineral koji koristimo u izgradnji permamodela. Za sve vas koji niste u učionici, objasnit ću šta se zapravo ovdje nalazi. Mrtva kopriva kao izvor kalijuma neophodna za rast krompira. Pirika kao izvor silicijuma podiže imunitet krompira na plamenjaču. Mišjakinja neophodan azot za rast krompira i imamo maslačak kao izvor bakra. Bakar svakako treba krompiru dok raste. To znači da ja ovdje neću stavljati đubrivo, nego ću uzgojiti krompir upravo na ovim resursima. Samo oborite sve. I dobili smo jednu gredicu, ona je širine nekih 60 cm, koja je puna trave, odnosno resurs. I sadnja krompira na ovakvoj gredici je vrlo jednostavna. Napraviš samo gnezdo u ovoj travi i ubaciš krompir. Nećemo stavljati ni đubrivo ni kompost, jer ova trava će se razgrađivati i to je upravo ono što će hraniti
naš krompir. Evo vidite kako sam ušuškala, s obzirom da je 60 cm širine, idu samo 2 reda krompira. Evo ga ubačen u gnezda i sada preko toga ide seno. I sada preko ovoga ide 10 cm sena prozračno i usput želim da vas upoznam sa jukom u bašti. Juka nije bez razloga ovde. Juke su atraktanti za lisnu vaš i štite čitavu baštu upravo od najezde lisnih vaši. I gotovo, trebalo mi je nekih pola sata za sadnju krompira u ovom sistemu. Permamodeli za sadnju krompira su potpuno spremni. Ovde ću saditi krompir u gnezda. Njih sam uslojavala tako što sam koristila kabasti materijal svuda u bašti. Dakle, čistite jedan deo bašte, odnosno sprema se sada i letnja zona i uslojavate permamodele za krompir. Oni su uslojeni kabasti sloj, seno, stajnjak, seno. Tako da je to jedan od najjednostavnijih načina sadnja krompira ukoliko su vam spremni permamodeli. Sada imamo još jedan vrlo jednostavan način uzgoja krompira, uzgoj u permamodelima. Ovaj permamodel je već pripremljen. Dakle, imam kabasti sloj, seno, stajnjak, seno. Potrebno je samo da ubacim krompir. Zašto vam to govorim? Zato što no-dig sistem nije sistem bez rada. Generalno, ne možete da berete plodove ako ne želite da radite. I to nije ta poruka. Ovde je raspored rada drugačiji. Permamodel sam pripremala, dakle radila sam. Nakon toga ću uzgajati hranu na lakši način, izvadit ću krompir koji je čist, koristit ću resurse i iza ovog krompira dobit ću kompost. Dakle, ovo nije ta priča leb bez motike. To, verujte, ne postoji. Ovde je najvažnija upotreba resursa, direktno kompostiranje, jer permamodeli su direktni komposteri i jednostavniji način kasnije. Zapravo, to vam je most ćuprija, jer kada radite u zemljanim gredicama, zaorete baštu, ubacite krompir i tu vam je možda malo jednostavnije. Mi moramo da pripremimo sisteme. Ali nakon toga vama je mnogo komplikovanije. Kod nas nema okopavanja. Ja za 15 minuta sredim permamodel, hranim ga tom travom i nakon toga samo izvadim krompir. Na ovakav permamodel koji je spreman, ja sam samo poređala krompir, 25 cm razmaka, tamo gde stavljam 3 reda. Dodaću još kultura. Pogledajte top 5 kombinacije za sadnju krompira u mojoj bašti. Vrlo je jednostavno, sada ćemo ga posaditi. Za ovakav sistem sadnje pripremila sam 6 permamodela i verujte mi da će mi trebati samo pola sata da posadim svih 6. Pripremila sam 20 kg krompira. I sada ću vam pokazati četvrti vrlo efikasan način sadnje krompira u permamodele. Ali za razliku od završenih permamodela, ovaj permamodel ima samo kabasti sloj i sloj sena. Nisam stavila stajnjak, nisam stavila još jedan sloj sena. Zato ću ovde da radim nadogradnju permamodela uz sadnju krompira. I šta sam sad ovde uradila? Na senu sam napravila gnezda gdje sam utisnula krompir. Oko krompira sam poređala stajnjak. Možete koristiti i svež stajnjak. I sada ću samo preko ovoga da stavim seno 10 cm i moj krompir je posađen. I gotovo. Posadila sam na 6 gredica krompir, pokazala sam vam 4 sistema sadnje. Usput sam iskoristila resurse i ubacila 20 kg krompira.